Pred kraj decembra glavna tema razgovora među ljudima je gde će dočekati novu godinu. Osim 31. decembra, novogodišnje proslave se organizuju i par dana ranije. Uglavnom to rade kolektivi u preduzećima. Mi smo organizovali proslavu dočeka nove godine 2-3 dana ranije, s tim što su radnici koje žele da dođe, čisto jedno kolegijalno druženje, sa drugim školama, bili smo zajedno recimo sa medicinskom školom i građevinskom saobraćajnom školom iz Gračanice i svako od radnika je platio svoje mesto. Ali to je već jedna tradicija, znači gde je oko 20 radnika, 25 radnika okupi se recimo i za prednovu godinu, za ispraćaj ove stare godine, malo se opustimo i proveselimo. Neizostavan deo novogodišnje euforije je i darivanje. Poklone najčešće dobijaju mlađi, ali i stariji umeju da se obraduju. Obradovala bi se kao i svaki građanin, kao i deca i mi odrasli. Volimo poklone, volimo zdravlje, poklone, puno sreće, para i sve i svim građanima širom sveta. Biću kući. Biće to porodična atmosfera, možda neko od drugara dođe. Kako da kažem, krize. Ljudi imaju sve manje para, što se tiče dočeka. Ako bude lep provod kući, sigurno može da se zameni sa nekim lokalom u okolini. Dakle, definitivno kućni provod, kućna atmosferica. Pa pokloni uvek dolaze u obzir, stvarno, ali vidjet ćemo ako da mraz dođe, dobit ćemo poklon. Ako ne, ništa, možda drugi put. A naravno da jebiste. Naravno da bi se obradovala. Šta biste volili da dobijete? Pa bilo što, svaki poklon je dobrodošao. U osnovnoj školi Miladin Mitić svaki radnik dobija po jedan novogodišnji paketić, kaže direktor Ljubiša Karadžić. Osnovna škola Miladin Mitić, ali verujem i sve ostale, nema svoje prihode, recimo da ona sada poklanja za novu godinu radnicima, paketići ili deci. To radi sindikat škole. Znači, već i takođe tradicionalno da ispred nove godine, nekad je bilo i za pravoslavnu novu godinu, podeli se radnicima paketić. Onaj koji je član sindikata, znači dobije paketić novogodišnji i svakog radnika sleduje po jedan paketić. U pojedinim lokalima u Gračanici sva mesta su uglavnom popunjena, a cene rezervacija ne razlikuju se u odnosu na prošlu godinu. Restoran Klub Prinika kao i svake godine organizuje doček nove godine. Cena po osobi je 25 evra. Po osobi, znači, hrana i piće neograničena. Imali smo proslave ovih dana, par proslava, tako da su gosti zadovoljni. Cene su uglavnom iste kao i prošle godine, znači nema nikakve razlika. Organizovanog dočeka nove godine na trgu u Gračanici nema već nekoliko godina za redom. Oni koji za zimske praznike nisu nigde otputovali, novu godinu dočekaće u krugu svoje porodice ili u nekom od lokalnih objekata.